Ovo je refleksija. Prostor u kome se vraćam sebi. Tema današnje kratke priče je oklevam da napravim izbor. Između dva predmeta koje želim da posedujem. I na izgled izbor nije težak. Jer su oba predmeta lepa. Ali ja oklevam. I osjećam da je izbor težak. Da je odgovornost velika. I da bih radije da to neko uradi umesto mene. Da izabere i da mi donese. I svesna sam da je to onda nečiji izbor, a ne moj. Ali ja se plašim da ga napravim. Bojim se šta je u njemu. Šta ću u toj odgovornosti naći? Da li krivicu? Što sam potrošila određena sredstva na sebe. Možda bih radije da to ostavim sa strane. Ili ću naći grešku. Da taj predmet koji sam izabrala nije onaj koji želim. Da bi bolji bio ovaj drugi. A nalazim neodlučnost. I pitam se šta je sve u njoj. Pravo. Da preuzmem odgovornost. Pravo. Da potrošim na sebe. I pravo da pogrešim.